Dobar dan, društvo. Ovdje sam ja, Michael Serbian Gamer. Donosim vam snimak Blox Hunt Roblox. To je na Robloxu, naravno. Igrat ću sa svojim starim dobrim drugom Filipom, to jest Dvorgenom, na YouTube-u. Znači, lajkujte, subscribeujte se i komentarišite na mom kanalu. To bi mi mnogo pomoglo. Ako hoćete, možete i na kanal mog druga da se subscribeujete, nije problem. Tako da, bez daljnjeg odlaganja, donosim vam snimak Robloxa. Dobar dan, društvo. Ovdje sam ja, Michael Serbian Gamer, sa svojim drugom Dvorgenom. Reci čao, Dvorgene. Čao. Igramo Blox Hunt na Robloxu. O ne, ja sam seeker, ja sam tražilac. Ne, neću se ne vidiš. Samo glasnije pričaj, Filipe, moramo da se čujemo. Glasno. Dobro. Nećeš da me nađeš! Tako je već bolje. Znači, društvo, subscribeujte se, lajkujte i komentarišite na ovom snimku. To bi ja mi pomogu. Ja samo čekam da se vi stvorite, ja ću sad da vas ušokujem. Dobro. Kao što kažem, to bi mi pomoglo i... Ovo je jedan snimak od brojnih snimkova koji ću da okačim na YouTube. Tako da, da. Izvinite što zvuči malo... A ja! I već... A, to si ti! Ti si ta mala čupava stvar. Ti si mala staklena stvarčica. Ima da te šokiram. Ne! Šokiraj ovo pitko. Ej, bez psovki. Da, zvuči malo glupo. Malo sam... Da, prehladio sam se malo, pa zato izgledam. Ima, ja te ovdje šakira. Ćuti! Nemoj da se smeješ tako. Samo ja smijem da zvučim tako. Alo! Ma... Ne mogu da te... Šta radiš? Ta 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 fa! Ne! Fa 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 fa. Yes! Ne mogu, kako? Ne mogu da te... tako. A. Umrećeš, ne brini. Adios amigos. Šito, Dođi vamo. Boca. Ne. Boca. Ne, umrećeš me. Imaš malo života. Umreću. Znaš da život ne možeš da trošiš od mene. Mogu, za malo da sam umro. Ja sam sada seeker. Ne, nisi, ti si sada mrtav. Vidim te, ispred mene si. Samo gađim ovo čudo. Yes. Radeš kilo. Gotov je. Na šta smo ovdje došli? Rađa kilova. Kako je ovo, brate, postavljeno? Šta? Neko ispod stola. Ja sam ovdje nešto pogodio. Ova je ispod stola. Ne! A ne, ubio me je. Ubio me, imao sam malo života. Uspio je da me ubije. Da, ha! Čekaj, kako si živo onda sam? Ubio me, pa sam se stvorio opet na početku. Ti si nul. Ja! Da, ubio te! Ja sam ti skinuo pola HP, on je samo dovršio. Nisi mi pola, malo više od polovine. Eto ga. Trebalo bi to četiti. Eto ga, sad borba se nastavlja između njega i mene. Znaš šta bi bilo zanimljivo? Šta bi bilo zanimljivo? Da napravimo video u kom ti pustiš da tebe naprave sikera, a onda te ja zajebam. I upravo sam ubio jedan. Ovo se pretvara u razne stvari, šta radi? Dosta! Dosta! E da, pretražuj stolice, zato što ovi likovi nisu došli. Ja je nestao sada. Ono znači izgubili smo. Moraš da priznaš, ono zajebavanje tebe na početku je bilo... Pobeda. Glasnije, ako možeš. Glasnije! E tako!
Glasnije, ako neki rap. Jeste. Ako neki rap. Glasnije. Dobro. Sada... Ja, ubio sam se. Ja sam... Čekaj. Ja sam... A da, ja sam... Shipyard. Dobro. Prati me. Okay, opet ovo. Dobro, ja idem. E, ajde zezamo ove likove. Samo nađi nešto sitno da možeš lakše da izgledati. Znam šta ću da uradim. Sad ću da parkorujem. Sad ću da se parkorujem ovde gore. Da, imam svi istu ideju koji ja. Ja ću dođem ovde. E, ajde ovo... sad sikere. Oh, yes! O, najbolje mesto! Našao sam upravo najbolje mesto. Nikad me neće naći. Oh, oh. Vidi, jesi ti to na meni? Ne. A nisi? Sigurno? Ne, ne. Ne. A nisi, a? Ne, ne. Pričaj malo glasnije, moraj. Ne, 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 ne. E, ajde, idem ja se zezam s ovim pederom. Dobro, ajde. Slobodno. Oho. A. Oh, shit. Ajde, ja se zezam ovo. Sparta, ta, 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 ta. U sledećem snimku ćemo malo da se zajebavamo s ovim likovima. Najverovatnije. Hej. Zašto si ga doveo do nas? Aj, nije nas primetio. Nije nas primetio. Nije nas primetio. Imam pola HP-a, ovaj lik je retar. Jo, brate. Nije nas primetio. Najbolje sakrivanje ikada. Ja sam našao ovo mesto, tako da je moje. Znaš, od dole baš i mogu da nas primeti. Pa mogu, samo što su glupi i ne mogu. Samo to. Ja ću u zadnjih 15 sekundi sa pola HP-a samo da, pum, skoči. Ti imaš pola života. Da. Dobro, nema ne. Kad ovi su, bilo... brate, grozni, samo su uništili jednog. Niko nas ne primećuje, mi smo samo dve kutije iza vrata. Da, samo, malo je to. Najbolje mesto ikada! O, brate, ovo je super! Super! U zadnjih 15 sekundi skačam dole i jedan ovim cigarima. Zapravo zadnjih 10, pošto imam pola HP. Znam da što imam. Slušaj, nemoj da psuješ više, okej? Okay? Ne. Ma, ovo nije lepo, psovanje nije lepo, zar te to majka nije učila? Ne, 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 ne. Dolazi jedan lik, budi spreman da skočiš. Ili ne? Ne, ne. Mogli smo da ga šokujemo. Idem ja. Poželim mi lošu sreću, zapravo čekaj 10 sekundi. Dobro. 5, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, budi malo glasniji. Srećna nova godina! Oš. Je, tako treba. Dobre usno sam! Šta ima cigane? Ja ovde hodam, ovaj sam u stoji. Ne mogu da verujem kako, kako vas nisu našli. Glupi, o, ri, ri, ri. Znam, veoma glupi, veoma, veoma, veoma glupi. E, kako sad čuješ, bolje? Da, sada je bolje, veoma, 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 veoma bolje. Veoma, veoma, veoma bolje. Sada? Je dobro? Dobro je, valjda. O, ja sam htio da budem seeker, what the fuck? E pa ne može, ja ću da budem. Dobro, mislim da ovo... Čekaj, kraj... ti si seeker? Ne, nisam. Oh, okay. Ovo je, društvo, mislim, kraj ove epizode, pošto ponestaje nam vremena.
A, koliko je uopšte trajala? Trajala je 10 minuta, šta bre sa da, da, otprilike. Samo ću da se sakrijem ovdje, bit ću bezbedan do kraja meča. Vidimo se društvo u sljedećem snimku.